Vučević. Jedan od mojih omiljenih pisaca. On je takođe vodio jedan interesantan život. Da li vi znate da je majka Branka Radičevića bila Vukovaračanka? Da je Branko često odlazio u Vukovar. Jednom prilikom, dok je u obližnjoj šumici Adjice ležao u travi, međuše dvoje zaljubljenih. I u onom zanosu ne vidoše ga, a ona mu stane baš na žulja leve noge. Joj, oprostite, ljubav nema oči, pravdala se ona. Ma vama opraštam, uzvrati Branko, ali mi je krivo što ljubav nema noge. Juo, što to? Pa da i ja njoj mogu da stanem na žulju.